Zimi živi u pećini, a leti u kolibi koju je izgradio na visini od 14 metara. Ne volim novac. Volim mir, tišinu. Imam 2-3 kuće, a odlučio sam da živim na 16 metara. 14 metara je koliba, nema bolje spavanje. Kad se popnete na 14 metara gore, nema ni mušica, ni komarac, ništa. Samo poneki vrabac dođe, ima roda neka dođe tu. U Pirotu je međutim poznati po tome što je izgradio 3 mosta. Most Panta 2, pored Buvlje pijace, najviše se koristi, pa za Pantu znaju i oni koji dolaze sa strane. To je legenda pirotska. Pirotski dobrotvor, Panta. Da, čuli smo i go znajeme, on je mnogo dobar čovek. To se je napravio i nam svi pomaga. Trebalo bi da bude više takvih ljudi i to mlađi. Izgradnja mosta za Pantu nije, kaže, nikakav problem i dovoljno je da mu ljudi kažu da im nešto treba, pa on to i uradi. Neko baci šifonjer, neko baci ovo, ja ga pokupim, donesem ga tu, preradim ga, doradim i onda napravim to sve. Prvi most, iako je naravno bilo problema sa dozvolama, dorađen je i koristi se već 13 godina. Pantije kaže teško da razume procedure i zašto su nadležni uopšte hteli da ga sruše. Te treba da imaš dozvolu, te trebaš ovo da imaš, te ti šta to radiš na naše, na ovo. Preko dobro gospodo, a ja čiji sam. Most ipak nije srušen, a Panta nastavlja da gradi. Za sebe kaže da je svaštar, ali da više od svega voli prirodu i da je zato i ostavio kuću. Pa ja sam bata sa 100 zanata. Znači sve, nema zanat koji da ne znam. To mi je Bog dao i sve. A jeste nekad bili zaposleni? Pa radio sam nekad po neku firmu, ali nisam voleo da imam šefa. Gledaj, volim šefa da imam, ali da me pusti ono što ja svoju sposobnost imam, da ja kažem. I kad pomislite da ste sve čuli... Ko vam je najbolji prijatelj? Pa Marica i Ivica. Marica je magarac, a Ivica pas. Panta najviše voli da šeta gradom sa njima i uveseljava decu. Trenutno, kaže, spremaju novu tačku.